ostrvu mom. I sve je lako kad zajedno smo, drugari su moji kao porodica. Zavorana kreste na ostrvu mom. Zadnji taj je pokvarena papaja. Ali ovde se mnogo ljulja. Ti si pokvarena papaja, Zule. Šta? Izgleda da nekoga nije briga za moj san zbog lepote. Tiko, Tiko! Jesam te probudila? U redu je. Lako je tebi da kažeš. Ti ne treba da presložiš 100 perja. Biću budna neko vreme. Naprimer, celu noć. I ja ću. Stvarno? Bićemo zajedno budni. Vidiš li ih? To je tvoja zvezda. I Sagijeva, i moja, i Azulova. On ima dve. On je visočanstvo. Svi smo zajedno. Otpevaj mi onu pesmu za laku noć. Naravno. Suton je i kada zajedno mi smo, svici nam čarobnog čine ovu noć. Zagrli me i budni sanjaćemo, san će polako doć. Gde si naučila tu pesmu? Nemam pojma. Jednostavno je oduvek znam. Magično je kad si pored mene, zažmuri sad, za ruku drži me. Sve što ti je ikad potrebno je u zagrljaju mom zauvek. Otpevaj mi i drugi deo. U redu, ali znaš da ne znam sve reči. La la la, la la la, sjaje zvezdice. La la la, la la la, ova noć je puna čarolije. Laku noć, Tiko.